se zahvaljala kompaniji SBB, što je još jedno pokazala je društveno odgovorna kompanija, budući da je organizovala akciju Čistina u našem gradu. Mislim da je ovo odlična akcija i da bi trebali da imamo češće ovakve akcije, jer na ovaj način podižemo svest svih nas, građana Pirota, o zaštiti životne sredine i zdrave okoline. Pirot je čist grad, što svi znamo, jer možemo vidjeti u okolini da zaista sija i blista vrlo često, ali uvek može bolje, tako da je svih nas da se potrudimo i damo svoj doprinos.